sa mojim dušmanima ovdje. Razumiješ, kojim je colo dete nerođeno. Barem to učini mi, brate. Posle radi šta ćeš, brate. Ja ne mogu tebe da držim, brate. Naravno, uživaj, brate, ovdje. Ako ti treba pomoć, ja sam ti tu. Meni ništa ne treba, brate. Rekao sam ti, ništa mi ne treba. Meni nisi rekao. Rekao sam drugima, s tobom nisam teo da komuniciram. Nisam teo da komuniciram i to je to. Pošto si tako htjela, tako si sve izdešavala. Ja sam rekao završio, ti si rekla, aha, rekao si treći put, mi smo jesi završili. Jesi svjestan da ti pričaš na način sa mnom kao da sam ja kriva za nešto, a ne ti? Naravno si kriva. Ti si kriv. Ja tebi u životu ne bi rekao da idemo na pauzu, druže. Nikad a u životu. A zašto ti meni da kažeš, jesi ti realan? Pa jesi ti realno, čovječe, dragi? Jel ti ja, kažeš da ja sad... ja igram sa momcima na žurku, jer ja pijem pivo iz nečijih usta. Ma nije to šta, problem, ma nego šta, nije to jer ja plaćam problem, za nečim. Ja. Ja šta radim ja da ti meni kažeš na pauzu? Ja imam pravo da ti kažem na pauzu. I to pet pauza ako hoće. Ti nemaš pravo da mi kažeš, jer ja tebi ne radim ništa. Jer si ti svestan toga? Pa što si onda rekla da idemo na pauzu? Zato što si sve ovo uradio i htjela sam malo da... Zbog toga. Pa si, ideš ti tako na, s pauze na pauzu? Ne, ja nemam pauzu nikad. Ja... Pa tako je, sa mnom imaš je. Ta, to sam teo pa, da ću... Pa zato što sam ušla s tobom u vezu naglo. Bravo. Aj sad brzo uđi unutra, ja ne smiješ ti da nastaviš razgovor sa mnom. Jo, e, kako je to? Baš ja ne smijem s tobom pa, da pričam. Pa više ne smiješ, evo. Evo pričamo. Ti nije hladno možda? Evo pričamo. Možda. Pa hladno mi, ali nema veze. Dobro, ako ti je hladno, onda idi. Meni nije. Nisam ja kjer da ti me kažeš idi. Ne, ako ti je hladno, kažem onda ne, idi, ne, pošto si krenuo kjer, da ideš. Ne, ti, nisam kjer. Tebi falim ja. Pa ti meni fališ, da, a ja tebi ne. Razumeš? Ja to nisam rekla. Pa to se vidi. Ja, tvoje vidi se, vidim i ja. I baš zato što vidim, smo na pauzi. Tačnije ostavim, mislim. Treći put. Treći put i nećemo biti zajedno. Jednom nas neće biti. I? Šta i? Šta smo mi kao stranci ovdje? To si ti tako postavljao danas, ja nisam. I juče. Pa ne možemo budemo, brate, više. I čak dok sam... Kapiraš? Dok sam pričala... Ja sam tjela te gledam u oči, ti niste da mi pogledaš nijednom. Kad sinoć? Da. Što ustaješ opet za stolom, prevrćeš mi priče tu. Ne, ja pričam kako jeste i jeste tako i jeste i kraj tako je. Okej, okay, to ti... Ja ne lažem nikad. I šta ti misliš da mi možemo zamisli, da... Zamisli, za najmanju sitnicu ja neću te slažem. Ja, nikad. I ti misliš posle ovoga što si ja meni rekao da idemo na devojka. Pauzu? Da idemo ja na pauzu? Ja sam lojalna devojka. Jeli? Ja što, da si ali to ne znači da sam glupa devojka ako sam lojalna. Ja nisam rekao da si glupa. Ja ne bi plakala ni za kim nikad. Znaš iz kog razloga? Da sam na Anino mjestu ne bi zaplakala nikad. Ti nikad nisi zaplakala za me. Ti si rekla da si plakala zbog drugih stvari. Pa jesi rekla to? Nije bitno uopšte na kraju kraja šta sam rekla. Pa naravno više ništa nije. I kako i šta je. Naravno da više ništa nije bitno. Razumeš? Eto ti dobila si šta si želala, brate. Želim ti ovdje sve najbolje da budeš. Da budeš ovdje, samo nemoj se pokazati. Nije mi rođendan da znaš da bi mi žela sve najlepše i želje neke. I čestitke i šta već ne znam. E, tako si me bacio. Gurno. E, tako. Baš tako. Baš tako. Evo vidiš. Poslednji naš zagrej. Jedino, ako te srčka opali, pa da bude poslednji. Ali ti moraš da shvatiš da tebe ne mogu da gledam ovako. Kako? Da mi nismo zajedno. To moraš pa, da budeš... E pa i meni nije jasno zašto onda dozvoljavaš neke stvari ako... Zaista ne možda me gledaš. Zašto onda nisi popričala sa mnom lepo? Pa ja sam žela, nisi dozvoljala. Ne može, nije to žela. Da... Meni tvoja rečenica je odmah, moguće da ti je tako, ja gotov, kako se zove, samo mi mozak, da si tako ograničen, kako da ja kažem. Ja ograničen. Pa, mislim, da ne dozvoljavaš... Ja ne bi tebi izgovorio neku lošu reč da te povredim nikad, kapiraš? Ja tebe nisam povredila. Naravno si me povredila tom rečenicom. Druga stvar, što najviše mrzim i što stvarno u pravu, i što moram sebe malo dovedem u red, jer meni se ovakve stvari nikad nisu dešavale, je ta, ja ne mogu da, ja
treba da ćutim jer smo uradili ovo sve. I ja sad treba da ćutim na neke stvari gde bi napolju tjebala mater. Polomila bi ti sve što vidim oko tebe. Za, na primjer, onaku stvar sa Enom. Jesi ti svestan toga? Ja, na primjer, prokutam knedlu, kažem, ajde, pusti ga. Pa nije ništa bilo posto. Pa ništa nije više bilo posto. Popio, ne zna. Ti nisi mali bre da ne znaš neke stvari. Boli me uvo da li ćeš da piješ ili nećeš. Moraš da se kontrolišeš kad piješ. Možda popiješ ti 10 džeka, 10 boce džeka. Ne interesujem, hoću da normalan izađeš iz kluba. Razumeš ti srpski? Nije problem da ćeš ti da piješ ili nećeš. Meni ne smeta da ti piješ. Igraj, smej se, zajebavaj se. Ne, ja sam depresiv. Ja sam u depresiji, ne mogu ni da se smem. Ti si sutradan u depresiji ceo dan, kako nisi. A onda, preksutra... Ja nisam u depresiji, nego mi nije dobro. Razumeš, zato što sam mamuran. Naravno sam mamuran sredom, čoveče Boži. Svi koji dominiramo utorkom smo mamurni. Da. Ja nisam mamurna u sredom. Pa ti ne piješ, brate. Pa ne pijem. I da bi tebe da piješ, brate. A što ne pijem? Što? Zato što bi izbio rat ovde. Si ti realan, bre. Što bi izbio rat? Kako ne bi, zamisli nešto da vidim što ne treba. Si ti normalan? Ti nisi dobro, majke mi. I zašto pričaš non stop stvarno da nisi dobro? Pa to ste mi vi na... Vi ste meni na to nabili da nisam dobro. Još mi kaže onog dana... Ne, ja nisam dobro. Menjom kaže lik, ja skroz kaže menjom lik. Rekli ste. Menjaj druže sa mnom, nećeš da menjaš lik. Ja rekao. Ti si rekao. Ti si meni lično to pričao jedan sat. Boga mi. Da ti menjaš lik. Zato što je Lule rekao Teodora, bebica. Da ti nisi do kakav Lule. Lule mu rekao da on menja lik. Pa idi kod hirurga onda. Za stolom, čoveče, Boži. On je ušao sa mnom u vezu kao da je otišao na 40 dana negde. Si ti realan? Menja lik, dečko, plače, kuka, napije se. Najgori način se napije. Kao pijem da te prebolim. Sa mnom ne. Ako misliš da nisi emotivno, momentalno, stabilan, ja te posmatram 7 dana, stabilizuj se kako umeš i znaš. Ali šta ti dobijaš posle 7 dana? Ne želim. Šta dobijaš posle 7 dana? Dobijam tvoje pravo ponašanje kad ja nisam tu. Želim da piješ sledeći utorak. Ne želim ja da, brate. Ja želim da piješ. Ali ne razumeš šta ću sa mnom sad ću dobiti. Znači, ne, evo ako treba ja ću idem kod drveta da ga zamolim da ti da samo da piješ, da se ubiješ, da vidim dok li će to da ide. Evo, samo da te pitam ja nešto. Šta misliš da... I to je te drugar koji je kao ti. To, brate, možeš s nekim drugim. To ne. To ti ne možeš sa mnom. Ti ne možeš to sa mnom. Ne, ti sa mnom ne možeš. Evo, zapam ti da ne možeš sa mnom. Evo, baš drug te zove onaj kao što si kao ti. Sad ću baš... Ja znam da hoćeš, zato što te zove drug koji je kao ti. Koji će sad te pita šta ste vi pričali tamo. A što si ti pričao uopšte s njom? Kao... Šta smo pričali sad? Čemu smo pričali? Pa te, pa zvao te drug, ti se poremetio. Da, čemu smo pričali da završim? Pa završio si ti juče, kako što hoćeš opet da završiš? Da, šta će za 7 dana? Hoćeš četvrti put da završiš? Pitam te šta si, pa naravno sam završio. I šta si dobila? Šta sam dobila? Šta si dobila za ti 7 dana? A neće biti sa mnom više. Šta dobijaš? Jel ti želiš da budeš sa mnom? Da. Dokaži mi da želiš da budeš sa mnom. Ne tako kako si se nazivao sad. Ne. Ti si rekla da više nikad nećeš da pre... Ti si, ja to kad kažem, to je to. Hoću baš da vidim tvoje ponašanje, interesa me. Eto, interesa me. Ali ja ne mogu tebe gledati. Da li sam ja pogrešila ili sam... Ali ja tebe ne mogu da gledam ovako. Mi nećemo komunicirati uopšte. Budi svesna da nećemo komunicirati uopšte. Ti žmuri onda kad ja prođem. Kako? A ja ću baš da prolazim gdje si ti, a ti žmuri. Ajde, baš da vidim da ću ti se obraćati. Ko da mi se obraća? Ja tebi, ja neću komunikati. Ti nećeš da se obraćaš, ti ne možeš da se obraćaš, ti hoćeš. Ali ne možeš, ti imaš drugara jednog, pa sad možda praviti kombinaciju za nešto drugo, treće, peto. Viš kako ti on to nalazi, tebi šeme i kombinati, kako možda se obraćaš? Moguće, brate, da to radiš. Naravno, ja tako razmišljam, baš tako. A ću ja tebi da zabrinim da ne pričam s muškarcima? Ja ne pričam s muškarcima. A? Ti meni bukvalno nemaš šta da zabrinaš. Ja ne grešim. Nikad. Ja tebi mogu zamerim. I zato je meni problem kako sam ja mogla pogrešim u proceni tebe. Ja ne grešim. Ne grešim, ja nikad ne grešim. Ti si pogrešila. Pa izgleda da jesam, ako si ti meni uradio 4 stvari... Evo ti ruka i čao, ajde. Evo ti ruka i čao, ajde.
Evo ti ta ruku, munja pruži. Te zvao, ne. A pruži ruku, ne. Ajde. Ne. Ja ti kažem, mi više nećemo komunicirati uopšte. Sad sam ti prišao sam ti i to je to. A zašto si prišao? Prišao sam ti da ti skrenem pažnju ovog majmuna, razumeš? A zašto si prišao? Naravno si zato. Znači, ceo ovaj razgovor je da mi skreneš pažnju. Skapirao sam šta si mi rekla i to je to. Mm-hmm. Ti si pogrešio u našoj vezi, nisam ja pogrešio. Okej, ja sam pogrešio. Ti si pogrešio. Ti si na pauzu, te direktno me ostavila, ja sam tebe ostavio. Ti si mene ostavio. Ja s tebe ostavio i nećemo se nikad pomiriti. Nikad neće. Samo požuri, molim te, Munja da ne čeka. Pa naj, ne. Ej. Možda imaš neku kombinaciju sad, već Munja spremio. Pa te provokacije, brate, s nekim drugim. Sa mnom nećeš, nikad više. E, ali malo budi glasniji dok tog pričaš kad ulaziš u kuću. Važi. Vidi, vidi. Uživaj. Bože, gospode, s kim sam ja ušla u vezi? Da pitam Tarzu, ne znam kome pričaš. Šta je bilo? Kaži, za mene ovo napravio. Pa ja bih kuži to gledala. Hvala mi još jedna kola. I evo ga, dajem. Daj čašu, daj što. Daj ću mi posao. Daj ću mi posao. Evo. Hvala ću. Šta hoćeš sad? Ja ti dam da jedeš. Ne, on možda hoće. Viš da te pratim. Zašto? A zašto? Ti sa mnom ne pričaš. Zato što jede sa osobom kojom ja ne želim da budem u prostoru. Bravo. Au. I? Šta kako ti ovo problem? Za raspoloženje objasnili. Joj Bože, šta je ovo? I sad sam rekla, čekaj malo. Šta si rekla? Sam rekla, sama sebi, skako sam ja budala majko moja ušla u vezu. I on dolazi. Pa rekla sam kako nisam. Jesi iznervirala? Naravno da nisi. Pa ne dam, ovo je moje, budalo jedna, jesi ti normalna. A šta ne daš kad me ostavljaš tri puta, ne, brate, ne. Ti si meni pauzu dala. Upadala sam se. Ajde, vidimo šta će biti. Ne. Ti za me ljubiš u pauzi. Si ti normalan? Ni najbolje, ja neću biti da spavamo zajedno. Hoću da spavamo zajedno. Hoću. Pa doći ti ja, već. Mene ništa ne sprečava, nije zanim. Majko sveta. Tako. Lesi se vraća kući. Strašno. Dobro, pitam. Nikad me Snoopy nije više voleo nego danas. Ja, ona se vratno si tužna. Mislim, ima to raspoloženje. Vratio malo za Jesko. Hode ovo, kako se zove? Čube. Čube. Nije, slukom to. Vidio. Ušto je lepši ovaj deo ovde sobe. Jer ti ne odeš kod čube, ja ću da odem kod čube. Ne, tamo ti buka spava. Da idem. 100%. 100%. 100%? 100%. A sad evo, majke mi ti kaš. Evo, vidio. Prstom ti se dokonu. Ćao. Ćao. Blam, brate, života. Gdje spavaš? Pored mene, gdje ću? Možda se ne derete, samo rekao vam je šabar. Evo ti nervica.
bravo. Vidite, ja sam rekla to. Nikad mi više nije voleo. Afera jogurt. Yeah. Evo. Ha? Srče, ali... Ma ne, ne. Kog sad? A što kog sad? Pol osam. Odmah na spavanje. A dva i po sata dosta. Realno. Kao jež. Sad Ena kuva čorbu i sve. Kako sutra da je ja navređem na nominaciji? Ne mogu ni ja. Ne mogu ni ja. Ne vredu. Ne vredu. Spremao sam se. Ne, ja vajim to zbog tebe. Ja to ću ipak. Ne mogu ni zbog Pixija, ni Leona. Ne mogu, ne vredu. Ne odaj, evo. Ne bi bilo fair. Ajde više ako bude, bare.